Opa, neka nova ženska, a? Samo pitaj da li je tu. Ako nije tu? Prekini odmah. Uzmite vezu, koleginice. Podatio me, evo ga tu. Da? Halo, dobar dan. Molim vas, da li mogu da dobijem Koviljku Stanković? A Koviljku Stanković? Aha, a ko je traži? Pa, njena školska drugarica. Pa baš me zanima koja ona to škole završila. Molim? Hoću da kažem, voljela bi ja da sam tu nauku završila pa da izvučem zadnjicu kad god je gužva i kad god ima da se riba. Ja baš ne volim da nešto ogovaram, koleginice, ali molim vas, a ko nas je ženo poplava ovde? Mi imamo referendum, imamo ženo zemlje, ona došla pokupi reke. Izvidite, gde stanuje? Pa znam, ali druge žene imaju decu pa ipak rade nešto. Koleginice, čekam kofu. Pa čekajte, vidite da razgovara, kolega. Šta razgovarate? Razgovarate jedno te isto. O njenoj zadnjici i o njenom kopiletu, a mene ovde ubi cug. Dobro. Evo, slušajte, razgovarajte vi sad. Sad ćete vi početi da dajete obaveštenje. Hoću. I onako patim od višinske bolesti. Kako vas nije sramota, Majković, izgledate kao neki gorštak, a ovamo ne možete da se popinete na te male pikolo merdeve. Ajde, ne pričate svašta, koleginice. Da li još priča? Ma, priča o nekom kopiletu sada. Hvala. Slušaj, adresu samo traži, zapiši. Da? Hoćeš ti možda kafu? Mogu, mama, žurim se. Izvolite, molim. Izvidite, ko je to? Šta vas interesuje, gospođo? Da. Molim vas adresu Koviljke Stanković ako mogu da je dobijem. Ovde, gospođo, možda se dobije samo zapalenje pluća, alergije na kreč i konjuktivitis. Mi smo u ruševinama, u haosu. I poplava, kaži poplava. I poplava i na transfer smo listi. S kim vi to pričate? Jedna gospođa traži informaciju. O čemu? Interesuje adresa Koviljke Stanković. I vi odmah razvezli o haosu, jeli? Upravniče, svi pričaju o haosu. Pa pričaju li ne o svom, nego o tuđem. Ne znate ni ko je, ni šta je, a istresate poslovne tajne. Pa kaže, njena školska drugarica, kaže. Ma koja drugarica, koja škola dotična, verovatno nema ni školski odmor od škole. Možda nas kupci proveravaju, a vi odmah u transfer listi. Šta je ovo? Kad ćete već jednom shvatiti da živimo u svetu tržišta, poslovne špijunaže i konkurencije? Odavno smo mi van svake konkurencije. Alo? Mama, dođi, molim te zapiši adresu za Sašu. Žurim se, bre, ne mogu. Ajde, molim te, ne znam da mi je glava. Da? Da li ste vi tražili adresu Koviljke Stanković? Da. E pa, izvolite, pišite onda. Koviljka Stanković, Zakonska 17, 3. sprat, kod Uskokovića, zvoni 2 put. Molim, i drugi put. Doviđenja. Tako se priča preko telefona. Upravniče, nemam reči, svaka čast.